Evo šta Anita Stanojlović može da dobije od matore nakon razvoda. Jovana priznala da je nije volela na dan venčanja, ali i kako joj je žena nabijala grižu savesti. Izreku brza udaja, sporo kajanje, na svojoj koži trenutno najbolje osjećaju za drugarke Jovana Tomić-Matora i Anita Stanojlović. Osim što je obelodanjeno da se Anita dopisivala sa drugom devojkom, čak i na sam dan venčanja, i planirala susrete sa njom, sada je Jovana bez ustezanja priznala da nije volela Stanojlovićevu na dan kada su se zakljele jedna drugoj na večnu ljubav. Evo priznajem, nisam volela Anitu u tom periodu kada smo se venčale, tek sam je kasnije vremenom zavolela. Ja umem da razlikujem ljubav od zaljubljenosti i mogu da kažem da je na venčanju nisam volela, otkrila je Tomićeva, što je zapanjilo njenu suprugu koja je ostala pri svojoj tvrdnji da se matora udala za nju u inat voditeljki Sanji Stanković, zbog čega za drugarima uopšte nije jasno zašto su stale na ludi kamen sa takvim osjećanjima i uverenjima jedne o drugoj. Matora je u iskrenom razgovoru sa Đedovićem iznala fore na koje je Anita stvorila njoj grižu savesti u njihovom odnosu. Da bar nije gurala to dete, još sam veći poriv imala da budem tu kada je rekla da se otac odrekao i ostale stvari, baš sam se sažalila. Za Japan vidiš da je istina. U fazonu ja kada odem, ona bi se videla sa ovom. Ko zna šta bi tu bilo? Ona je mene psihički razvalila ovde. I još sada ona prebacuje krivicu na mene. Hoće da poveruje u to. Ona je verovatno ušla ovde za pare. Ko garantuje da nije razmišljala kada izađe napolje da će da produbi odnos sa Mateom i da budu finansijski osigurane? Ma kakvo pomirenje, ne razmišljam o tome uopšte. Samo da izbegnem situacije da ne budem diskvalifikovana. Samo da izađem iole živa i zdrava i to je to, rekla je matora. Ko zna šta je njoj sve u glavi trenutno? Još mi je njen ćale rekao neke stvari. To ne smem sada da ti govorim. Ona je išla u sitne detalje da mene diskredituje ovde. Sve je planski odrađeno. Ja sam znala da ona ima tu podlu crtu, ali toliko. Zna ona vrlo dobro koliko me vezivala za dete. Ona priđe meni sada kod kreveta i kaže: kako će dete sada bez tebe i mene, ako me ne bude bilo? Još meni žao deteta. On plače bez majke, sve vreme, dodala je matora. Ona non stop menja priču. Totalno se pogubila. Kako može bilo ko da joj veruje? Ona priča da joj je neko uništio porodicu, a sama je napravila to uništenje. Treba malo pametnije da priča, ali izgleda da se sve vreme folira, dodao je Đedović. Sada se po prvi put oglasio matorin brat u emisiji Ne gledam ti ja to. On je komentarisao situaciju svoje sestre i Anite u Eliti. Na početku je otkrio da nije želeo da prisustvuje na svadbi kod matore, jer nije želeo da se svađa sa porodicom. Matorinim roditeljima koji nisu podržali venčanje Jovane i Anite, da bi se nakon toga osvrnuo na to da li Anita nešto može da uzme matoroj nakon razvoda. Anita ne može da uzme matoroj ništa. Ona može samo da uzme nekretninu, ali ne može ni to. Stečeno je pre braka i nadam se da se neće pomiriti, rekao je matorin brat. Nikola je prokomentarisao i kako matorin otac podnosi sve ovo što se dešava Jovani i to da li će Anita zadržati prezime Tomić. Matorin tata je slab na Jovanu, ali nije mu bilo lako kada je dolazilo do te svadbe. On nikada nije bio za Anitu, a iskreno, nema šta da ona zadrži naše prezime. Ja ne znam da li bih se ja javio Aniti da je sretnem, a iskreno mislim da bi Jovana lakše podnela da je Anita prevarila sa muškarcem,
rekao je Nikola Tomić pa se osvrnuo na Anitino dete. Ja moram da kažem da je Jovana više brinula o Anitinom detetu nego sama Anita. Ona je malog Alekseja prihvatila kao moju Dunju, priznao je Nikola. Nikola je komentarisao i Mateu car i njeno dopisivanje sa Anitom. Matea je radila na svojoj promociji, ali hvala joj, otvorila nam je oči svima, rekao je Nikola. Anita, šta se dešava sa tobom i matorom i sa vašim odnosom? Da li su tvoje suze iskrene? Pitala je voditeljka sinoć u emisiji. Teško mi je baš, plakala sam ceo dan. I zbog nominacije pre neko veče. Istresla sam na nju to veče, ni krivu ni dužnu. Nisam je ubedila da su moje suze iskrene, odgovorila je Anita. Šta treba da budem paćenica još veća i da me neko maltretira? Malo se hladim, ne osjećam potrebu da razgovaram. Posle onog zezanja onu noć, zamerila mi kao što nisam skočila zbog malivog. Šta će doprineti ako ja ustanem? Njoj je sada krivo kada razmisli šta je uradila. Vređa me njena nadobudnost. Te njene manipulacije odvratne su mi. Uopšte se ne osjećam kao da treba da se svađam kao u prethodnim odnosima. Čovek koji se kaje ne može tako da se ponaša. Ona se kaje najviše zbog sebe. Kao da ona uživa u tome da me vidi povređenu. Da ja moram njoj da se pravdam. Neka me ne maltretira više. Nikada je neću više sprečiti da se bije sa drugima. Ne zanima me uopšte više, rekla je matora. Da li se izgubila u nameri da ti se dokaže? Vidiš da ona i dalje plače, pitala je matoru. Večitim konfliktima me neće vratiti nazad, jer ono prećenje da će dići ruku na sebe. Čemu sve to? Možda neko drugačije gleda na ljubav, ali ja mislim da ovde ne treba da se takmičimo. Šta ja treba da radim sada? Ja sam naučila da svoju agoniju suzbijem. Ja bi nju udarila kada me provocira, ali sam naučila to da iskontrolišem. Ja ovde ne igram igru. Meni kalkulacije nisu potrebne. Neću da me nešto košta zdravlja. Ja uvek biram to. Čak se trudim da više i ne mislim o tome. Ona ti je jedna stara čekalica, kada vidi da ne ide nasiljem. Da mi stvara grižu savesti, ona pokušava na sve druge načine da me povrati. Veliki je manipulator. Mene ovde ubijaju sve te slike koje je razmenjivala, ali meni iskreno njeno kajanje ne pokazuje neku validnost. Ne ide niko na to da nekog diskvalifikuje, kao što ona meni radi, dodala je matora. Zbog čega je Matea toliko besna? Da li je htela da vidi ovo što se dešava, pitala je voditeljka. Možda bi ona veću sreću našla sa Mateom, kao što i ona sama kaže, sa mnom nije uspela. Sa njom bi se možda osjećala bolje. Meni i ovo njeno ponašanje je dovoljno i ne moramo da razgovaramo, iskreno je rekla matora.